Milutin Milanković, Kroz carstvo nauka, Aristotel drugi deo. Aristotele, začu on kako ga doziva neki poznati glas. On se obrnu. Pred njim stajaše sav zajapuren i oznojen Nikijas, dvorski činovnik iz Pele, koga poznavaše još iz ranog detinjstva. Nikijas je sav drhtao od umora. Kuda juriš, sinovče, kao izbezumljen, vijam te čak od propileja i jedva te stigoh. O, striče Nikijo, koliko iznenađenje i radost što te ovde vidim. To ti je kao volja bogova. Od kada si ovde? Tek što sam stigao. I učinio posetu Akropoli, tako radi svaki došljak. Pa kako si mi? Hvala dobro, a ti, striče? O tom ću ti moći govoriti tek kad se izduvam i odmorim i okrepim. Hajde da nađemo gde god neko zgodno kako me stance za odmor i okrepljenje. On odvede Aristotela do jedne prčvarnice koja je ležala između agore i riblje pijace. Uz nju je bila prikačena hladovita nadstrešnica. Tu sedoše za sto. Domaćin pristupi ponizno Nikiji, a ovaj poruči jelo i piće. Izgubio si sinovče nedavno oca, reče Nikije posle malog odmora Aristotelu. Ovo je žalosno obori glavu. Beše to dobar i valjan čovek, nastavi Nikija. Pobrati smo se na dvoru u Peli. Njega pozvaše bogovi, a mene baci sudbina u ovu zemlju Grka. On dade Aristotelu znak da mu se primakne bliže, pa mu šanu na uvo. Ti znaš da se naš prestolonaslednik Filipos nalazi sada u tebi kao talac. Ja sam mu pridodat kao pratilac i pomoćnik. On mi s vremena na vreme šalja ovamo da tobož vršim za njega razne nabavke, u stvari da se obazrem levo i desno, jer on prati budnim okom sve što se dešava u Grčkoj. Zato živim sada ovde i posmatram ovaj čudni grečeski narod. Zaista čudan, ali darovit svijet, daleko prosvećeniji no mi što smo. Šta kažeš, prosvećeniji od nas Makedonaca? Što jeste, jeste, kriti se ne može. Kad se popeh na Akropolu, umalo se neobeznanih pred onim što onda vide. Ej, sinovče, baš si pravi žutokljunac. Čudna mi čuda. Sazidati sve ovo kad se i šakom i kapom rasipaju pare, kao što je Perikle uradio i potrošio veći deo državnih prihoda za ove građevine. Znaš li, sinovče, šta je sve to koštalo? Kod ovakvih nedostižnih umetnina ne pita se za cenu. Dobro, dobro, ne kažem da nisu lepe. Njihov pantelikonski mermer beli se kao sveži sneg, ali se te pare mogoše pametnije upotrebiti. Sa njima se mogla opremiti vojska sposobna da osvoji pola sveta. Videćeš, sinovče, šta će sve da uradi Filip kad sedne na kraljevski presto. Biće mu prva briga da se dočepa majdana zlata i srebra sa Pangeosa, da njime naoruža i opremi svoju vojsku, pa da onda zapita šta košta ne samo ova Akropola, već cela Grčka. Aristotel gledaše zamišljeno predase, a stric promeni temu razgovora. Otac ti je, koliko znam, ostavio lepo imanje, reče on Aristotelu. Da, dobih prilično para za nj. Ti si ga prodao? Pa šta da počneš sa tim silnim novcem? Hoću da se obrazujem. Da bome, to je sada adet. Svaki mladić iz dobre kuće želi da se izobrazi, da postane govornik, pesnik ili filozof. Za takve besposličare Atena je najbolji dobro nađubreni rasadnik. Nisam s početka ni pomišljao da dođem ovamo, dok mi je još otac živeo, pođoh u Abderu. Nablizo tvog rodnog mesta, na domak granice naše države, a za koji dan i pod njenom vlašću. Onda življaše filozof Demokritos, čuo sam za njega, kod njega htedoh u školu. Pa što ne ode? Pričat ću ti, Demokritos me dočeka vrlo ljubazno i kad mu saopštih svoju želju da mu budem đak, on mi reče. Sinko, dragi, nisam više onaj što sam nekad bio. Prekoračio sam svoju 90. godinu. Telo mi je malaksalo, pamćenje oslabilo, očni vid me izneverio. Pozaboravio sam što sam nekad znao, saznao i napisao. Svoje vlastite spise ne mogu više da čitam jer su njihova slova isuviše sitna za moj vid. Zato sam ih raspoklanjao svojim učenicima, prijateljima i poznanicima. Kada bih te spise imao ovde pri ruci, ti bi mi ih na glas čitao, a ja ti njihov smisao tumačio. Rado bih to činio, jer bi mi pri tom mnogo štošta izgledalo sasvim novo, te bih na taj način imao osjećanje novih otkrića. No sve kad bih te spise imao ovde, ne bismo sa njima došli daleko, jer moji su dani izbrojani.
Neka je hvala bogovima što me očuvaše još toliko sveža da mogu uživati u lepotama prirode i posmatrati njene raznolike pojave. To moraš i ti, sinko, da činiš ako želiš da postaneš filozof. Posmatraj svojim očima sve što se u prirodi dešava i razmišljaj svojom vlastitom glavom kako da rastumačiš slikama i razumnim rasuđivanjem to što si video. U takvoj delatnosti naći ćeš pravu sreću života. Kad se oprostih se njim, pođoh u varoš da vidim da li bih mogao onda pronaći koji njegov spis. Nađoh samo neke odlomke i pojedinačne listiće, jer vlasnici Demokritovih spisa imađahu običaj da iz njih kidaju listiće i poklanjaju ih svojim poznanicima kao uspomenu na svog velikog sugrađanina. Prepisah sve što pronađoh, vratih se u Stagiru, a kad moj otac umre, prodadoh svoje imanje i dođoh evo ovamo da pođem u koju od ovdašnjih filozofskih škola. Ovde si, sinopče, na pravo mesto, jer ovde ima učitelja i filozofa kao pleve. Posle smrti Sokratove iznikoše ovde razne filozofske družine, sekte i škole kao pečurke posloletnje kiše. Ovde ćeš naći hedoničare, učenike Aristipa iz Kirene i njegovog istoimenog unuka koji je, kažu, nasledio mudrost svoga dede. Oni će te uputiti kako da iskapiš sve slasti i radosti života. No ako ne želiš da živiš u moru uživanja, a ti otide u školu kiničara, učenika Antistena, oni će te naučiti da živiš kao pas. Pravi li ti zadovoljstvo da u prepirkama podmećeš nogu svojim protivnicima i da im prikačiš čičak na leđa, a ti, brajko, otiđi u školu Megaričara, učenika Euklida iz Megare i Eubulida iz Mileta, da kod njih naučiš taj zanat. Aristotel slušaše pažljivo što mu stric pričaše. Domaćin im donese pržene ribe, hleba, maslinki i dva bokalčeta vina. Oni ućutaše i dadoše se na posao. Niki odrubi ribama glavu, raskoli ih svojim debelim prstima vešto po dužini, izbaci iz njih kosti i poče da ih proždire, polovinu po polovinu. Onda uze bokalče sa vinom i reče: da se vratim na naš započeti razgovor. Od svih pobrojanih filozofskih škola najmiliji su mi hedoničari. Dogod živiš, veliti i mudri filozofi uživaju u življenju, ali uvek sa merom. On isprazni bokalče do kapi. Vidiš, sinovče, tog principa se stalno pridržavam. Pijem vino po utvrđenoj meri. Bokalče po bokalče. Aristotel se nasmeja i kako beše gladan i žedan, posluži se ribama i iskapi svoje bokalče. Ti mi, stari, ne pričaš ništa o Platonu, a on je najpoznatiji od svih. Njega sam ostavio da njime zasladim ovaj naš doručak. Da, on je najpoznatiji od svih filozofa atinskih i ja ga lično dobro poznajem. Ti ga lično poznaješ? Da bome, kad naš prestolonaslednik saznade preko mene da Platon svojim učenjem i svojim učenicima gospodari javnim mišljenjem ove varoši, požuri se on da mu uputi laskavo pismo i pruži mu bogate darove. Sa ovim vidljivim znacima kraljevske milosti uputih se Platonu. Aristotel slušaše netremice, a Nikija pričaše. Kad izađeš iz varoši kroz njenu sevenu kapiju, opazit ćeš pored spodnjeg keramikona groblja poginulih boraca, lep jedan gaj koji se po atinskom heroju zove Akademov gaj. U hladu njegovih drveta u tom vrtu filozofa drži Platon svoje predavanja. Na glavnom njegovom ulazu stoje ispisane ove reči: neka ne ulazi ko nije upućen u geometriju. Pri ovim rečima Nikinim Aristotel preblede kao krpa. To stoji onda napisano, upita on zastrašenim glasom. Nikija se nasmeja. Ali meni, Niki, koji u geometriji ni pojma nemam, to ne smetaše da me Platon dočeka obe ručke. Razumem, striče, ti nisi onama pošao kao učenik, već kao i zaslanik prestolom naslednikov, ali mene jadnoga Platon neće primiti u svoju školu. Kako, zar nisi vičan geometriji? Vidiš, striče, trudio sam se koliko god sam mogao da izučim tu nauku, ali zaglibih na po puta. Možda je moj učitelj bio slab geometričar ili ja slab učenik, ili jedno i drugo, tek ja se u tom predmetu ne snalazim ni izdaleka kao u ostalim u koje su me moji učitelji upućivali. Zato se pribojavam da nemam pravog dara za tu nauku. Ne brini se, sinovče, Platon će te na moje zauzimanje već primiti u svoju školu. Ne, striče, hvala ti lepo.
nedostojan neću ni da mu stupim pred oči. To ne bi bar za sada ni mogao sve kad bi ih hteo. Platon nije ovde. Šta veliš, nije ovde, pa gde je? Nedavno doplovi ovamo kraljevska jedna lađa sa tri reda vesala i odveza našeg Platona na Siciliju. Aristotel zinu, Nikija pričaše dalje. Naš veliki filozof bavi se politikom, razmišlja i poučava kako bi trebalo urediti državu da u njoj svaki građanin bude vaspitan do one čestitosti koja bi ga učinila stvarno srećnim. U takvoj državi učeni ljudi igrali bi prvu ulogu. Da bi svoju zamisao takve jedne idealne države ostvario, Platon se s vremena na vreme bavi i aktivnom politikom, pa učestvuje u političkim trzavicama. Tim je počeo već pre 20 godina kada je posle smrti svog učitelja Sokrata pošao u južnu Italiju, došao onda u vezu sa Pitagorejcima i stigao u Sirakuzu. Tu pokuša da pomoću Diona, rođaka tirana Dionizija starijeg, preinači Sirakuzu po svojoj zamisli, ali taj pokušaj ne samo da ne uspe, već ga malo nestade glave. On pade u ropstvo, odakle ga njegovi prijatelji iskupiše. No sve te nedaće ne uzdrmaše Platonovu veru i ispravnost i izvodljivost njegovih političkih ideja. Jer kad Lane umre, Dionizios stariji, a Dionizios mlađi postade gospodarem Sirakuze, mišeše Dion da je došao čas da se Platonove ideje ostvare. On ga pozva u Sirakuzu, a Platon se odazva tom pozivu i napusti privremeno svoju školu. A kada će se vratiti? To niko ne zna, pa ni sam Platon. Opraštajući se sa svojim učenicima, reče im da se nada da će za godinu dve opet doći kući. Za godinu dve, reče razmišljajući Aristotel, to mi nije krivo. Za to vreme uspeću, mislim, da se pripremim kao što treba za Platonovu školu. Vlada ću moći ovde naći kakvog dobrog učitelja geometrije. Za dobre pare, koliko god ih zaželiš, ostaćeš dakle ovde? Hoću, ali pre svega moram da potražim sebi stan. Da potražiš stan? Šta govoriš koje kakve budalaštine? Stanovaćeš kod mene? Ne bih hteo da ti smetam. Koje šta? Ti mi dolaziš kao poručan. Pričao sam ti da samo s vremena na vreme živim ovde. Kad god treba da otputujem, kud god, imam stotinu briga na kome da ostavim svoj stan i poverim mu svoje stvari. Kad si ti ovde, nemam više tih briga. Aristotel htede da mu nešto odgovori, ali ga Nikija preduhitri. Svršena stvar. Hej, domaćine, još dva bokalčeta vina.